Bubu! Bu! Još mi usta upade! Ali peta runda je salto! Kakav salto, bol! Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. Welcome. I kao što vidite po naslovu, danas snimamo trambolina challenge. Ne znam šta me je snašao, iskreno da vam kažem, ovo nije bilo u planu. Ne znam šta me je snašao da sam pristala. Ja sam bila u trambolini samo jednom, da. Strašno, strašno, nikad nisi skakala u trambolini, tatka, jao, jao. Ajde, čuti tu. Ja sam jednom skakala i kada sam izašla ovako, sam mi rekla, aj sad skače ja po zemlji, ono kao da neka guma, nemam pojma. Nisi mi ni dozvolila da te predstavim. Sa mnom je moja tetka, kao što vidite. I danas ćemo raditi razne akrobacije u trambolini koji je ovdje. Dalje će izvoditi akrobacije. Iza nas, a onda će pokušati da ih uradi. Pa, na sreću kako... Inače, vreme nam je savršeno. Jel možete pokazati ovo divno nebo? Ovaj... Bukvalno je krenulo da... Samo fali još kiša da padne. Ali dobro, došlo mi kao... Trambolina challenge za kiši. Ja se plašim grmljavi. Koliko bi to bilo dobro? Ajmo da požarim, ajmo u stvari. Klizaš tu. Idemo na, idemo u prvu rundu. Wuuu. Ja sam ti pošla kod mene, ja znam da ti mene najviše voliš. Ali ne može. Ariel ne može bez mene, bez svoje gazdarice. Samo da vam kažem drugari, ja sam mislila da sam psa kupila Ari, ali vi ne znate da sam ja zapravo psa kupila sebi. A gde si? Pa gdje si ti krenula, dušo moja? Pa gdje si krenula? Pa nemoj, pa evo sad ću ti doći. Koliko je samo vezana za mene, to je strašno. Sve je u redu. Doći. Ćemo da je ubacimo? Ajde, doći. Ajde, Ariel je učesnica možda ovoga... Trambolina challenge-a, doći. Bilo bi super kad bi to bilo umjesto mene. Evo. Ali neće se zvuči, znam. Evo, si ušla. Da, da, koga više voli? Koga ti najviše voli? To je moj pas, moja Arija, moja kraljica bombonica. Nađa, da ne zaboravimo da kažemo drugarima da Arina pesma izlazi vrlo, vrlo brzo. Sada ne smemo baš da kažem sljedeće nedelje jer nismo sasvim sigurni, ali očekujte jednu preslatku dečiju pesmicu. Uskoro snimamo spot. Jeste, u nedelju se snima spot. Nećemo puno toga da otkrivamo, ali bit će tu neke kute u spotu, stvarno ne znam zašto. Ali da kažem da vrlo uskoro izlazi i moja nova pesma. Tako je, ulazimo u studio sljedeće nedelje i spot ćemo brzo da završimo. Tako da očekujte vrlo, vrlo brzo i nađemo novu pesmu. A sada da ne dođemo više, možemo konačno da idemo na prvu rundu. I evo malo da se zagrejemo. Ja sam zagrevanje, meni će da se završi u glavi od ovoga. Ma da se skrati, puno, nemojte. Očekujte vi ovdje smehoteku, a ne neke akrobatije što se mene tiče. Uglavnom, slušaj šta je prva runda, češ malo bestanje. Ajde, čujemo, prva runda je... Znači ovako. Ariel, pa ne... Ma ignoriš je, ajde, ajde. Znači, gledaj, pojenta je da... Seva. I šta? Ko bude više radio ovi? Na dupu? Na dupu, izvijem se. Na pozadinu. Hvala, gledaj. I ko bude više radio, on je pobedio. Ali nađa, ona je, kao da se radila na trambolini, znači ono kad je bila mala non stop i to. Ja sam stvarno prvi put. Ajde, nemoj da smaraš. Čekaj da probam, čekaj samo da probam. Mogu da probam? Možeš. A trebam da ustanem? Da. Joj, gospode Bože. Ajde! Ajde, nemoj da snimaš samo da probam. A kako, trebamo podijeti noge? Pa samo ovako, bolje to najprostije. Ajde. Padne se, ajde. A ne glumi, ajde, samo ovako prepustije. Kako, kako, kako? Samo se baci. Samo se baci. Da. A te čeka, samo se baciš normalno. Kako samo se bacim normalno? Da, ali nemoj da se... Ja ne umem. Ne viraš mi, nemoj da se... Ovako, pa onda. Nećemo da se takmičimo. Verujem da neće uspjeti ova prva runda, ali... Nađa, nema sa kim da se takmiče. Idemo. Znači, ko više tako bude uradio? Ajde, idemo. 3, 4, sad. Pa ajde, što si... Bože, 1-0 za mene. Sad ću mi se klavi. Jej, 1-0 za mene sada, idemo. Ja, što bi neki rekli, numem ovo. U rundu broj 2. I evo nas ljudi u drugoj rundi, sada je na redu. Inače, video se zove Nađa namjerno pravi challenge koji će izblamirati tebe. Kolo to napred, mislim da to svi znate. Gledaj, to je ovako. Hop, malo drugačiji zato što smo u trambolini pa ne možemo da se povredimo. Znači evo gledaj ovako.
Čak, ne moraš ni da ustaneš. Hop, to tako zvuči. Hop, hop. Ajde, ajde. Ali imaš malu. Ajde, ajde mi ćeš pojem. Joj, Bože, a šta ko se povraća? Jo, Bože, samo kreni više. Ajde, radi. Bravo! Joj, nađa, ne skače, ne skače, ne skače. Zavrtalo mi se u glavi. Joj, Bože, ne skačalo se. Jo, užas, užas. Jo, zovite hitnu, ljudi, zovite hitnu, ljudi! I ljudi, u drugoj rundi smo obe dobili poen, tako da je sada 2-1 za mene. Svaka mi čast za kolut napred. A mi idemo u treću rundu. Uuu! Evo nas u trećoj rundi. Sada je na redu predmet unapred. Predmet? Da. Znači, dobro, ajde Marina, prestani da ti pokažem što radim. Ovo je moj predmet, ja da sam se ne vrlo zavrtala mi se glavi. Evo, ti samo ovako ne moraš ustaneš, evo. Ho! Evo, kako je. Dobro, ajde, evo ti samo stoj. Uradi ovako, evo. Stoj. Evo, tako. Čak što ni ja sam nisam lepo uradila. Stoj. Dobro, evo ti ovako. Aj, možeš da me držiš tamo? Aj, šta mislim? Ajde. Joj, Bože, ja, zamislite, pored sve moje smotanosti na ovoj trampolini nosim još i sad, da se povredi. Ne, baci sad. Ajde, ajde. Drži ti, man, mora tu kada noge ovde. Ovo je profila, bre. Ovo je profil. Ajde, možeš sad pa? A, druži mi nos. A ne, tako moram se prema, nego ja u tebe. Pa, ajde. A, Rokno, ću te vrata, kurem ovako da ću još nisac. Pa, ne, ja ću ovdje, ti meni vuci noć. Ajde, stavi ispred mene, čo. Ajde, drži mi noge. Kako mogu ti podigam ja noge? Ajde, veže majicu, ide još jedna doza blamiranja. Ajde, radi sam. Majda, beži, ona mi smeta, smetaš mi! Evo, poverila sam se, molim vas. Ja bi ovo uradila da mi ona ne smeta. Ajde, još jednom. Uuuu, ide, možeš se prvo ispirovaciš. Nema šanse, bit će mi muke, ne. Nađa, pobedila si, pa baš mi blik. U trećoj rundi ćemo da damo i tački poen za trud, tako da je trenutno 3-2 za mene, a mi može idemo... 3-2, ovo, 1,5. 3-2 za mene, a mi idemo u četvrtu rundu. Uuu, evo nas, četvrta runda, gledaj šta je tepe. Ludilo od challenge-a. Idemo, gledaj, znači ovako. Sveća, ne mogu ni ja. Drugari, pišite u komentarima da li biste vi volili da učestvujete u challenge-u na trampolini sa Nađom. Gledaj sveća. A možda vas nađa, možda Nađa odabere nekog od vas. Pa gledaj, ne tam? Mogu da stojim 3 sata. Sveća i... Pa. Ej, čekaj, nisam upalila sveća. Zapalit ću te. Nije smešno. Ajde, znači gledaj, ukaže, nije smešno, Bože, ja sam samo si u sveći i... Ideš nazad. Tako je, ajde. Yeah. Vidimo da li osvajaš poen. Ajmo. Hajmo! Ne, alo, nemoj da mi... Idemo! Ja tebi nisam radila to. Znači, umiri se. Hajde sad nas. Ima neko... Bubu! Puh! Još mi usta upade! Hajde! Puh! Ovo je laž. Nije, majke mi bilo, mi si videla! Evo, sad ću ti pronađen, stvarno, i pala mi pravo usta. Ja se izvinjavam. Bube nas napadaju ovde. Znači, majke bila mi ovde i ja da je otopadne, ono przo mi se upade mi usta. Uradi sveću. Vrati snimak da vidimo da li se ono bilo. Ipak je bila buba, tatka je u pravu, molim vas, izvinite. Da mislite, buba mi je upala usta. Ajde, kreni, samo uradi, da vidimo da li možeš. Ajde. Ajde, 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 unazad. Unazad sad. Ja kad se prevrnem, prevrnem mi se ceo svet. Bravo, ne, ja još imam nizak pritisak. Trenutno 4-3 za mene. Mnogo je vrućina, 90 sa 60 mi je pritisak, ovo nije humano. Nije humano, nije humano što je ovako vruće. Mi idemo u petu i poslednju rundu. Palim ti se Bože. I peta runda je salto. Kakav salto, Bože, me sačuvaj. Nisam ga lepo uradila, ima i mali prostor. Dođi ovamo, dođi snimatelj ovamo. Dođi snimatelj ovamo. Mrtva buba. Jesam ja lagala? Nema glavu, ima krila. To je završilo u mojim ustima. Mi smo izgazili. Sačuvaj me, Bože. Ajde, deka, znači. Evo još jedan da ti pokažem. Ma kakav salto, ne lupetaj, bre. Skačeš, skačeš. Čao, drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa ako nas... Nije. Šalim se, šalim se. Evo još jedna buba. Oživela je, ljudi, oživela je! Čekajte. Buba bez glave. Buba bez glave. Smeš zvezda. Ne, nos.
Ma nemoj ništa se prevraće, molim te unazad. Ne, neću. Šta radi? Nije mi dobro. Može. Pošto se tetka žali, neka uradi samo moć, znači... Samo most. Ali ono dano kad se prebacilo iz mosta tamo, to tako deluje neko pregibanje u kičmi. Dobro, daj, Bože, samo ovako uradi most. Kao da je neka elastična traka. Ja mogu samo iz horizontale. Ajde, uradi iz horizontale. A to odspod okreće tako glavu, meni je muka. Joj, Bože, kad nisam radila ni most. Još je na prstima, ovo su dodatni poeni. To se ceni, poen i po. Znači... Koliko je sad? Ej, znate šta, zvezdice, vidim zvezdice. Rebrojak sve zvezdice, divan challenge, pun izazova. 5-4 za mene. 5-4,5 za mene. Tako da, sam ja pobedila ovom challenge-u. Ja nikada nisam učestvovala u lepšem challenge-u. Upala mi buba usta, prebrojila sam zvezde. Dobro. Šta mi se još desilo? Bilo mi je muka. Ljudi, ukoliko želite drugi deo, obavezno pišite... Sa nekim od vas pišite u komentarima da li želite da učestvujete u challenge, trampolina challenge-u sa Nađom. Inače, nova Arina pesma izlazi vrlo uskoro, bit će vrlo interesantno. Nova Nađina pesma izlazi odmah nakon Arine pesme, A onda idemo negde na odmor. Želim da idem na more. Ja isto, a mi se uskoro vidimo opet, tako da to bi bilo to što tiče ovog videa. Ukoliko vam svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. Jarina Kids Channel. I obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također zovem Brkić Nađa i na TikToku. Uskoro stižemo do 400.000. A mi smo na TikToku Arija Donja Crta KC. Ajde malo izreklamiraj nas, ti si bre poznata TikTokerka. Da, tako je, zapratite obavezno. E, ali moram nešto da kažem. Kaži. Da, imamo nešto novo. Nađa će prvi put biti koreograf, zapravo ona je osmislila jednu slatku malu koreografiju koju će Arija odigrati u njenom spotu. Kako je nauči. Pa koliko je sposobna, vidjet ćemo svi zajedno na premijeri. A mi se uskoro vidimo opet, volimo vas, ćao!